Ono što svakako trebaju da znaju građani Srbije, a što neće uspeti da saznaju na ovoj sednici, kao i na bilo kojoj drugoj sednici, to je da ćemo se usvajanjem zakona i sporazuma koji su na dnevnom redu ove sednice zadužiti novih 225 miliona evra. Tako da zaista nije slučajno zašto se uvek podnose amandmani na taj prvi zakon. Postoji jedan jedini razlog, a to je da građani Srbije ne čuju istinu o novom zaduživanju, istinu o dužničkom ropstvu u koje postepeno ulazimo. Ne kažem da krediti za neke velike kapitalne projekte nisu potrebni, naprotiv, potrebni su i mi smo se i obavezali da neke projekte završimo, recimo ugovorom o Beogradu na vodi. Međutim, ipak bi građani Srbije trebali da znaju pod kojim uslovima se zadužuje u njihovo ime i koliko će generacija posle njih plaćati ove kredite. Hvala.